I da, evo nas ponovo, vratili smo se u studio. Vi pratite emisiju Zadruga Narod pita na Pinku. Naš broj telefona jeste 0677-300-300. Zovite nas i također pišite i komentarišite sva ova zbivanja iz studija i na Twitteru. Čitamo vas na hashtagu Narod pita, pa sada ćemo vrlo brzo uključiti nekoga, ali pre svega toga hajde da vidimo šta se piše na ovoj društvenoj mreži, šta kažu twitteraši. Jednjošev Duk se oglasio i kaže: Ana Spasojević, ako je pametna, ganjaće Osmakčića po sudu narednih 20 godina ako treba. E, pozdrav za Jednjošev Duk. Pa da, rekla sam, ja od toga ne odustajem, ja ću da se borim Duk. To se to ne bude isteralo kako svim treba. Svim pravnim sredstvima, jel da? Naravno, da. Dobro. Milivoje Mili Čolić kaže: čime Ana Spasojević planira da se bavi kako bi pravdala pojavljivanje u medijima? Da li joj se dopada što je poznata? Planiram da se bavim svojim životom. A kakve to veze ima konkretno sa medijima? Koja je to konekcija i povezanost? Pa ne znam šta me on sad tu pita. Kao... Pa, u prevodu, hoće da kaže šta si ti, ko si ti da bi bilo u medijima. Eto, da prevedemo. Pa dobro, evo da se nadovežem i na ono malo pre. Ko si ti, šta si ti, nebitna si i ostalo. Vidi, svako ima pravo na svoje mišljenje i imaju pravo da misle da sam nebitna i da ne znam ni ja šta. Mene savršeno za to boli uvo, iskreno da kažem. Što sam nebitna? Zato što nisam spavala sa njih 13 unutra, zato što se nisam vukla po krevetima sa svima njima, zato što nisam pravila fake priče, fake ljubavi ili bilo šta. Zato sam nebitna. Ako sam zbog toga nebitna, ja bih volila da ostanu nebitna, eto iskreno. Ime nepoznato kaže: ko je Ana Spasojević uopšte, čime se bavi, koliko vidim, ne zna ni Google. Ne zna ni Google? Da. Neka ne zna. Bitno da on zna, pa on zna čim mi pita ko je Ana Spasojević, znači on zna. Ime i prezime se. Mir Džem kaže: Ana, kad si izašla, hvalila si Dalilu i čula se sa njenim ocem Husom, a o Dejanu nisi nimalo lepo pričala po izlasku, odakle sada ta kontrapromena? Ja ne znam koji si ti reality gledao ili ti emisiju. Ja o Dejanu nikad nisam loše pričala, niti bilo šta slično tome. Samo je bila priča o tome da li će se on pomiriti s Dalilom, da li će tu nešto da se desi, šta kako, gde sam ja rekla da ja u to ne verujem kao ja, jer sam provela sa Dejanom koliko sam provela vremena tamo i bila uz njega, ali otkud ja znam šta nosi dan, šta nosi noć, i da se već jednom desilo to njihovo pomirenje unutra. Ja ne mogu da tvrdim da se on neće pomiriti ili da se ona neće pomiriti s njim. Mogu da iznesem samo svoje mišljenje. Druga stvar, Dalilu nisam hvalila po izlasku. Da, ja jesam ta, ne znam ni da li to Dalila zna, ali evo sad će da sazna. Ja jesam ta bila koja je pomogla, na Huso zvao da mu pomognem da se pošalju Dejanu i Dalili kolači i, ne znam, hrana za Bajram. I to jeste urađeno preko mene. Ja sam pozvala poslastičarnicu, naručila šta je trebalo, platila, to jest Huso je platio i to je odneto u Šimanovce, tako da je to Huso mene kontaktirao da mu pomognem oko toga. I lepo što si se odazvala njegovom pozivu. Pa naravno, mislim, meni čovjek ništa nije uradio. To što je njegova ćerka uradila meni ili što me pljuvala, to je njen obraz. Mislim, moj i njen konflikt počinje po mom izlasku kad je ona ukapirala, to je kad je videla da ja nju nisam postavila za vođu. Pošto dok me je šminkala u izolaciji, ja tražila da je postavim za vođu, molim te, stavi me za vođu, molim te, bla, bla, bla. Ja sam rekla, od toga nema ništa, jer već imam nekog koga ću staviti za vođu i to je tako. Gdje se ona nadala vjerojatno do posljednjeg momenta. E onda kad sam izašla i kad sam stavila Anđela za vođu, onda je otišla kod Anđela mene da pljuje i pokušavala je da priča loše o meni kod Anđela, što naravno Anđelo nije dozvolio i Anđelo nikad ne bi dozvolio da bilo ko priča loše o meni, to je sigurno, a ne jedna Dalila. U fazonu je postoji nekada, pošto smo Anđela, ja priznali smo se poljubili. I onda je ona u fazonu bila kao, jel postoji neka sa kojom se nisi ljubio, jesi opipavao pul srca i ostalo, gde on joj je odgovorio da se on i ja mnogo duže znamo nego ona i ja i da smo mi mnogo negde više i u kontaktu i provodili možda vremena zajedno nego ona i ja i da tad kad sam ja imala taj problem sa momkom gde je on bio uz mene i pomagao mi i pričao sa mnom noćima bukvalno, ja uopšte nisam bila pored njega. Ja sam bila u Švajcarskoj, on je bio ovde i to se dešavalo preko telefona, tako da nikakav puls Anđelo nije opipio niti bilo šta. Evo kaže Slađana, pitanje za Anu, kada te Dejan išao poljubiti u usta? Mene? Da. Mene nikad nije usta išao da poljubi. Ja i Dejan smo se grlili, ljubili u obraz, glavu, čelo i ostalo, ali se nikad nismo poljubili usta, niti je on imao tu nameru, niti sam ja imala tu nameru. Koji ti je? Pitanje za Đedovića. Šta on misli, da li Dalila može stvarno nekoga da voli ili sam u sebi ima ono nešto na slovo K? Aha.
Pa može, može sigurno, ali po svemu sudeći ovo sve kad se završilo, ja vidi, ja sam se i dopisivao s njom i sve. Ja ne znam da li je ovo njen dečko ili nije, ali verovatno. Gringo? Da. Kakve je ona potvrđenica, kakve ona izjave daje, šta radi, ne znam. Ali posle svega... Te sam zavljena, pa nisam povećan, pa ne mogu to tako da razvore. Posle svega i ono like ljubavi sa Filipom i prema Filipu i one naše priče i njihove priče, svega ostalog, sve mi prebrzo se kod njih dešava. Meni je ovo sve nejasno. Iskreno ti kažem, tolika ljubav, ostaviš muža, desi se sve što se desi, ti odjednom ništa. Razumeš? Pa dobro, Đedović ili kad najde Gringo, razumeš, tu padaju svi, verovatno. Ma da vidimo i tog Gringa više. Pa ja kažem, daj da ga vidimo. Znači, da vidimo i tog Gringa više, pa nek ide ceo svet. Te ovaj je, te onaj je, te Anđelo s njom na moru, te neki Aleksandar, te ovaj, te onaj. Znači, vidi. Pa čije sat, pa ko nosi sat? Može, može, sigurno, ali očigledno se još uvek niko nije pojavio. Bar pričamo o ovom poslednjem vremenu. Pričali su da voli Mladena, da je volela Mladena Vuletića ludački i da je... Znaš, ja ne znam u svemu tome ništa. Jeste, pa ja sam bila tada sa njom. Neko je pitao da li ste se vas zvetukle zbog njega? Jesmo. Ali ne zbog Mladena, ne, to je bilo u drugom realitiju, ne, nismo se tukle zbog njega, nego je... Oni su valjda nešto bili raskinuli, nemam pojma. I oni su se međusobno tukli katastrofalno i dešava se to da je, kako smo tamo spavali, Mladen je dva kreveta od mene bio tada i nešto smo nas dvoje pričali preko kreveta. Znači, niti on bio kod mene u krevetu, niti ja kod njega, znači delio nas je jedan krevet između nas. Dobro, ona je tu napravila ljubavnu scenu. I onda je ona tu nešto skočila na mene, uhvatila me sleđa za kosu i tu smo se potukli. Evo še jedan tweet, pa idemo na uključenje. Milivoje Mili Čolić, opet o Ani Spasojević, kaže, dakle, Ana Spasojević večeras izgleda kao mis mature poljoprivredne škole. Hvala ti puno. Lepo. To je to. Dobro, da čujemo ko nas zove, ko poziva broj telefona 06 77 303